Imam 50 godina i nikad u životu nisam poljubio ženu. Nemam svoju porodicu, ženu, decu. Svaki dan mi je besmislen. Kad vidim kakve osobe koje rade loše stvari u životu, imaju i oni neku osobu koja ih podržava. Naravno, takvi ljudi imaju para. Ljubav ima svoju cenu. Kad sam bio mlad, nisam razmišljao mnogo o ženama. Više mi je važno bilo prijateljstvo. Tad nije bilo stresa veliko, kao sad. Jednostavnije je bilo vreme. Naša najveća briga je bila koliko piva možemo da popijemo. Bili smo mladi i ludi. Promenulo se onog dana, kad smo počeli da tražimo devojke. Tad je počelo. Izgubilo se poverenje i takmičenja sa koliko devojka možemo da spavamo. Meni je bilo važno naše prijateljstvo. Njima nije stalo do toga. Tad je naše društvo palo. Sad oni imaju nekog pored sebe. Ja nemam nikog. Da mogu da vratim vreme, uradio bi drugačije. To društvo kojem sam bio, iskoristio bi svakog i ne bi mi bilo žao zbog toga. Voleo bi da nekom kažem moje probleme. Bere, ja tebe razumijem u potpunosti. Mogu ti pomoći da se rešiš onih napasti od prijatelja. Reci mi kako. Ubit ćemo njihove žene, pa posle ceo koncept ljubavi. Ja sam za. Odlično, onda si vera.